Od 53 biračka mesta u opštini Stara Pazova u Golubincima su jutros u 7 časova otvorena 4. Izbori prolaze bez incidenata, a pitali smo sugrađane šta oni očekuju od ovih izbora. Bolji život, bolje sve. Od ovih lokalnih izbora ne očekujem ništa. Nadamo se, zato smo izašli na izbore. Do 15 časova od 805 lica koji imaju pravo da izađu na biračko mesto broj 9, izašlo je 210. Nadamo se sada da će posle 17 časova izlaznost biti nešto veća. Da li je bilo nepravilnosti? Za sada ne, nadam se da će tako i ostati. Da li imate stranih posmatrača? Za sada nisu izlazili kod nas na teren. Da li je bilo građana koji su morali od kuće da glasaju? Jesu, njih je bilo 10 i tu su svoju građansku obavezu ispunili negde oko 12, u intervalu od 12 do 13 časova.